Dobro, ja sam stvarno počastvan da imam priliku da razgovaram ne samo sa predstavnicima odbora socijaldemokratske stranke u Pirotu, već i sa građanima Pirota, jer ovaj grad i ova regija koju sam veliku pažnju posvećivao tokom svog predsjedničkog mandata. Nama je namera da nastavimo ono što smo započeli, jer vidim da veoma kaskaju svi ti razvojni projekti koji su u našim idejama i našim mislima bili od fundamenta suštinskog značaja za razvoj ovoga kraja i za bolji život građana. Došao sam autoputem na kraljicama koje su izgrađene i vidim da je kvalitet radova jako. I ono što sam malo pre rekao, nadam se da to nije završen posao, već da postoji još jedan slikavajući koji bi trebalo da bude ugrađen, u suprotnom upozoravam da se ovde radi o nekim nedozvoljenim aktivnostima. I sada počinjemo od toga. Čitava naša ideja sa izgradnjom infrastrukture, a bio sam ne samo predsednik Srbije, nego i predsednik Nacionalnog saveta za izgradnju infrastrukture, jeste bila da se takvim bazičnim infrastrukturnim investicijama obezbedi razvoj jedne regije. Razvoj regije je pretpostavka da i lokalne samouprave dobiju novu šansu. Dakle, mi smo imali jednu harmonizovanu, jednu stepenastu koncepciju koja je trebala dovede iz godinama koje slede do poboljšanja šansi za investicije. Podsećam vas da smo vodili u tom vremenu i obavio sam i poslove pregovaranja sa potencijalnim investitorima onda kad mi je vlada dala takav zadatak. Sa pozicije predsednika Republike dobili smo investitore u čitav ovaj kraj. Dolazak Mišlena je jedna istorija koja je direktno vezana i za naše aktivnosti. Neposredno sam pregovarao sa predsednikom kompanije i sa njegovim pomoćnicima. Razgovarali smo o dovođenju industrije i u niški kraj. Govorili smo i o potencijalu dovođenja nekih kompanija u Belu Palanku. Žao mi je što nismo uspeli pored Geoksa koji je otišao u Vranje da ga dovedemo i u Belu Palanku. Nadam se da će tu biti ekstenzija investicije u budućnosti iz vremena kada smo mi pregovarali sa predstavnicima Geoksa, takva mogućnost je postojala. Ali ništa to nije moguće kada su pitanje investicije raditi na valjan način ukoliko ne razvijemo infrastrukturu. Sad se usporava proces izgradnje infrastrukture i ono što ja vidim sa svojim iskustvom predsednika Nacionalnog saveta za infrastrukturu da ti rokovi najverovatnije neće biti ispunjeni i da mi kontinuitet autoputa do bugarske granice, do Dimitrovgrada, nećemo imati u rokovima koji su predviđeni. Najverovatnije da će makar na pojedinim deonicama doći do zastoja. Ali ono što je mnogo opasnije, to je da kvalitet radova nije dobro. Svi putevi koji se grade, koji su za Pirot izuzetno važni, jesu započeti u našem vremenu. Neki tenderi su propali jer smo se polakomili za cenama koje su bile niže, što nije obezbeđivalo izvodljivost radova, pa su bili poništeni, ali budite uvereni da kada taj autoput koji je bio deo naših strateških zamisli bude završen, desit će se dve stvari. Prvo, vlada će se zatrčati da se hvali kako je završen taj autoput ako na ovim izborima pobjede, jer se uvek ide tuđi imperija, a ne razmišljaju o tome da najnadzor koji su mogli da vrše na radovima, ako jedino što im je preostalo, nisu izvršili što vidim po kvalitetu radova koji su do sada izvršeni, i drugo, bit će to dobro i za Prosek, i za Crvenu reku, i za Čiflik, i za sva mesta koje idu od Niša prema Pirotu i kojima smo takođe posvetili našu pažnju, te investicije koje su bile prvo kompleksne, prvo složene. Drugo što hoću da vam kažem jeste da danas u Srbiji suočavamo sa izbornim procesom koji je apsolutno nije fair. Mi nemamo mogućnosti da se oglašavamo na medijima kao drugi predstavnici vlasti danas. Mi nemamo ni finansijska sredstva kao drugi, mi polazimo od jednog velikog političkog stranačkog siromaštva, finansijskog siromaštva, ali se borimo svom snagom i zato sam optimista da nam izborimo. Idemo od čoveka do čoveka i moja poruka ljudima ovde u Pirotu, ovim vrlo vrednim, poštovanim ljudima sa svojim profesijama i svojim znanjem, svojim životom, sa kojim mogu da stanu pred građane, jeste od čoveka do čoveka, direktna kampanja, ubeđujte ljude, jer ovo je kritičan trenutak. A zašto je kritičan? Jer vlast u Srbiji zbilja jeste mnogo čemu diletanska, imate ministarsku strukturu koja ne zna svoj posao. Kada pitate čoveka koji je ministar poljoprivrede, to niko ne zna. Niko ne zna ko su bitni ministri po određenim pozicijama i to je jedan problem sa kojim se suočavamo. Posledica je izuzetno teška. Nizak nivo investicija,
izuzetno nizak u investicija, 2-3 puta manje po godini od vremena kada smo mi bili na vlasti, vrlo loši ekonomski pokazatelji, najniži smo po rastu bruto domaćeg proizvoda u ovom delu Evrope, zaostajemo za zemljama kao što su Albanija, Bosna i Hercegovina. Dakle, mi se ne takmičimo da stignemo u evropske zemlje, nego mi zaostajemo za Albanijom, Bosnom i Hercegovinom ovog trenutka. Loši smo u prirodnim pokazateljima od Kosova i Metohije. To je realnost koja se suočava, a to građani ne znaju. A ne znaju zbog toga što vlada medijski mrak. I moja poruka medijima iz Pirota da prenese ovu reč. Ako neće centralni mediji iz Srbije, molim da svi to učinite, kako bi građani imali i ove realne uslove za opredeljivanje. I poruka poslednja, građanima imate izbor. Ne plašite se. Ne govorite tiho o tome da ste protiv ove vlade. Glasajte za koalicije koje nude realistična rješenja, koje ne obećavaju sada nemoguće stvari. A mi smo spremni i naše greške iz prošlosti koje smo svesni da ugradimo u odluke budućnosti, ali ne dozvoljamo da iko poništava sve ono dobro što je urađeno u Pirotu i u